U ratu, slobodni u ritama, roboti u zlatu, imam neki osjećaj.
je bratu. U miru i u ratu. Brat ima pratnju. Kroz vodu i kroz vatru. Ljubav za brata. On je sreća kad je patnja. I u zlatu i u blatu. Obraz ti je bratu. Poštovanje bratu. U miru i u ratu. Brat ima bratnju. Kroz vodu i kroz vatru. Ljubav za brata. Kad je sreća kad je patnja. I u zlatu i u blatu. Obraz ti je bratu. Poštovanje bratu. Robotika umana pravi mentalnu branu sebi kad izbistrim glavu. Procesi obnove traju. Regeneracija duha i dizanje dopamina. Kad telo vodiš do kraja i pluća rašire krila. Pucaju čelične stege, mokar od majce do gaća. Tamo gde đavo povede jedva i molitva vraća. Duboke vode problema, komforti menjaju smesta. Rizik i borba za vazduh, nešto ko podvodna dejstva. Splet genetike loše i tvoje želje se kose. Radni sati me troše, nek bandažira posle. Plaćamo cenu slobode, seku nam grane na gore. I neće buktinje laži tu da nam zapale koren. Pressing je po celom terenu, a mi se bližimo trenu. Da čizme zglobove stegnu. Kondiciranje znanja, gađanja redovna stala. Kad telo dođe do kraja, dalje preuzima glas. Osjeti glad, bez dinara na stolu sa hlebom.
što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Pa visoko trobojku neka se viori, do zadnje kapi krvi, dok dušma ne izgori. Marširajmo ponosno i u zvuke trube, uzviknimo zajedno na kolena pred Srbe. Neka leševi se množe kad se redom Srbi slože, u zadnje reči majke hajde čuvaj mi ih Bože. Kad dođe sudnji dan i kada uzmemo mi danak, plakat će svi prokleti, plakat će i Jalak. Neka otvori se nebo, neka pljušti kiša metaka, svi za svetu zemlju i za pokoj naših predaka. Nek se čuje jauk, nek se čuje zveket pušaka, neka teče krvava reka dušmana. Neka cevaju sad munje, neka udaraju gromoj, mi smo srpska vele sila, jednostavno neponovljivi. Hristovi ratnici, svi do jednog probrani, za našu majku Srbiju do smrti mi smo odani. Bog će sve da vidi, Bog će prvi sve da sazna, oteto je prokleto, sad im sledi kazna. Hajde sad da vidimo čija majka će da jeca, kada vide ko su izabrana Božija deca. Bože pravde ti što pravoslavlje i zbog svetog Krista ja ću rado dati život i podići tri prsta. Neustrašiva smo vrsta, situacija je gusta, nešto imaš protiv nas, prangija ti puna usta. Tak, hijerarhija je takva da smo mi na vrhu, sada došao je trenutak da ispunimo svrhu. Oružje u ruke, Krist je vredniji od kljune, dok prosipam olovo moj neprijatelj trune. Krist mi je na vratu, leđa čuva brat bratu, na krilima pobjede u miru ili ratu. Treniran ko bokser, jednostavno tako morao, nebeski smo narod, simbol dvoglavi je orao. Borba za život, a mi predatori glavni, vojno ponosno u bitku kao naši preci slavni. Znam da nisam poslednji, znam da nisam prvi, koji spreman je da živi i umre kao Srbin. Rođen kod Spartanac, ovo iskrane je lanac, opet mi smo glavni, a vi ste samo mamac. Samo napadnu i uvere se, svoju zemlju ne damo, računaj na to, preko nišana se gledamo. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Vuče Brankovic, sutra će se svačiji traj i tvoj i moj pokazati na posljednu ko u snegu. Ko je ko, vidjet će se na videlu. Kakvi budemo sutra, bit ćemo dovoljni. Dar treba dokaz veći od moje reči, od moje reči, od moje reči. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas. Čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Thank you.
duha i dizanje dopamina. Kad telo vodiš do kraja i pluća rašire krila, pucaju čelične stege, mokar od majce do gaća. Tamo gde đavo povede, jedva i molitva vraća. Duboke vode problema, komfort i menjaju smesta. Rizik i borba za vazduh, nešto ko podvodna dejstva. Splet genetike loše i tvoje želje se kose. Radni sati me troše, nek bandažira posle. Plaćamo cenu slobode, seku nam krane na gore. I neće buhtinje laži tu da nam zapale koren. Pressing je po celom terenu, a mi se bližimo trenu. Da čizme zglobove stegnu, kondiciranje znanja. Gađanja redom nastala, kad telo dođe do kraja, dalje preuzima glas. I dobro jutro svim mojim gledalcima, pratiocima, ljudi dobre volje. Zdravo, dobro tvori, kako ste, šta radite, šta ima novo? Novo mi telefon koji za... Hoću da ga namestim kako da uvijekuje. Ali vidim da je malo preteško za njega. Eto. Evo nas u prirodu opet. Tako da smo opet dobrodošli što se toga tiče. Nisam ponovno stala kao i uglavnom može i ovako. Tako da malo smeta ovo, ali dobro. Najezi, uglavnom ne vidite. Htio bih da kažem da... Da naglasim, ili kako god želite da kažem. Drugi youtuberi snimaju poslije 2-3 mjeseca, godinu dana, svi zavisi kako ko. Uglavnom, ja kao youtuber hoću da kažem da dobro snimam, nemam nikakvih problema. Prelep ambijent u prirodi. Znači, priroda kao priroda je nešto što goliko. Što se toga tiče, vidite kakav je prelep ambijent. Znači, baš prelep ambijent. Da imam da kažem, imam to da kažem da opet dobro jutro svima, opet smo u live-u. Kako nam se čini prethodni live sa mojim drugom Bogdanom, što smo nekad, mislim što smo sad skoro snimali klip. Ali smo si dobro pokazali, jesi da je malo komedija smješna, uglavnom kako god. Mi smo ono da kažemo najbolji među prvima. I za mene je prelep ambijent prirode
tako da ja nemam ništa protiv s tim. Tu smo opet da se družimo, da se zezamo, pričamo. Pun sam, da kažem, poučeni, pa mi malo smeta, ali uglavnom je dobro. Htio bih da naglasim ili da govorim, kako god, da najavim, da 12. augusta 2024. To je ponedeljak, to se pada ponedeljak, tako da odmah da najavim da će da bude žestoko i uzbudljivo što se toga tiče. Ja poslije 28 godina, 29. došao na vrijeme, mislim, na svoje mjesto, eto, da ja usrećim svoju dušu, da kažem da sam našao djevojku svog života. Tako da i ona hoće da se uči, ali ja ću pre da je naučim da snima za YouTube, nego pošto ne ume. Ali nema veze, ne bi tu. Uglavnom, kako god, najavit ću je i naglasit ću da smo najjači od svih youtubera na svetu. Koliko god oni imaju i pratilaca, koliko god da ih prati, to je sve debilizam i krimogena aktivnost, da ja kažem. Oni koji znaju da se mangopiraju, a nemaju pojma, to je njihova stvar. Moja nije. Ja, Boga mi, gledam svoj život, svoju borbu, idem naprijed, nestajem. Što se kaže, treniraj, idi naprijed, guraj, nemaš nikakvih problema. Eto, toliko. Komentara imate koliko god hoćete. Znači, komentara imate, slobodno dajte video, kao video što sam izbacio odmah, prethodni, gledali ste. Znači, uđi ne može da bude od nas ulice. Znači, uđi ne može da bude. Može da bude pozitivno, može da bude nasmijan, komedija, akcija, thriller, sve što se toga tiče. Ja hodam kroz prirodu, jutarnja, da kažem, šetnja, priroda, sve je vazduh, sve je, da kažem, ono po presu. Nema nikakvih problema, ljudi moji. Ja, eto, koliko god da snimam i da pravim live-ove, tu smo. Pitajte me šta god hoćete. Nemam ja ništa protiv. I nemam ja ništa protiv drugih. Uglavnom, imamo prolaznika. Morat ću da napravim pauzu. Sačekajte samo minutu. I evo nas, kratke reklame, trebali su malo duže, da kažem, ali opet, tu smo, ljudi moji. Prelepo jutro, prelepi ambijent, da kažem. Nikola SV, tako da, evo, ljudi moji, baš onako kako dolikuje, baš prelep ambijent, što se toga tiče. Tu smo da se družimo, da se zezamo, da pričamo, da komentarišemo, da delimo klipove, da se zajebavamo, da se zajebavamo i sve što se toga tiče, da se družimo. Ja kao pozitivac i kao čovjek, 28. odlazi, kao što rekao, 28. odlazi, 29. dolazi, brzo ode 20. Brzo ode 20. Ajde 19, 18 dok napuniš ponovestvo. 18, 19, 20 tu ti je.
poslije kad dođe 20-ta, pa kad dođe 25-ta, od 20 do 25-te to projuri ovako, to dobro da znate, pogotovo klinci, klinci, klinceze, ja sam od vas stariji, boga mi, 10-15 godina morate da znate, znači mogu brat da vam budem ili, da vam kažem, najstariji brat, koji može da vas vodi na dobar put. Sa mnom kad se družite nikad nećete da imate problema, niti dopadate u probleme što se toga tiče. Ja ne uvodim ljude i decu u loše društvo, loš primjer da kažem, nego dobar primjer. Ja dobre ljude uočim na dobar put. A kriminal kao kriminal, imaš ga svud. Što se tiče kriminala, znači ja krimogena aktivnost nisam, to je za mene više prošlost, kao je, sad da kažem, taj hedonizam, ono, trenerka tamo, vamo, levo, desno, mene to ne privlači više. Kajla kao Kajla pre sam nosio one hiruške čelike, pa su mi pokidali na basketu, pa opet namestim, pa opet traži, pa opet juri. Ali to je za mene iz mode izašlo. Prije sam mogla da se mangopiram sa njok. Sad sam odrastao čovjek. Gledam da se oženim, da imam decu. Da budem dobar otac. Da ih izvodim na put ako treba. Neka završe oni meni, što se toga tiče, blago meni, neka završe oni vojsku. Pa nek poslije se udaju po žene. Boli huvce. Drugi će sada pričaju. E kako ovo, kako ono. Ovi drugi koji su u vojsci, koji su podoficiri i oficiri, to mene ne interesuje. Ja izvodim svoju decu. Ne gledam ja vas. Ne gledajte svoj život. Ajde da gledajte mene. Ja mogu da spremim sad njih 10, a nećete ni znati ni kad će da vas strefi, da kažem, akcija ili sačekuša. Uvijek na sve moraš da budeš spreman. Ja eto, tribavion, kao tribavion sam prošao godinu dana, sad ću opet da idem na tribavion, da se takmičim. Drugo mi ništa ne treba, sem sporta, airsoft, kao vojna disciplina, to je. Ja sad da povedem moje društvo bivše, što znam i koji dobro barataju s oružjem, znači da krenemo u airsoft taktičku vežbu, ja mislim da bi pola njih nastradao. Ima tu da neće da priznaju pogotke, da loše igraju, da imaju negativna misao, znači kroz sve moraš da prođeš, nije da ne moraš. Ti sad dok gledaš i dok referiraš, kažeš sebi, e, nema šanse, ovi su prejaki. Ne gledaš ti to? Gledaj koliko si jak ovde, a koliko ćeš da ih hvataš na taktiku. Ne gledaš ti odavde, ne gledaš odavde na taktiku da ideš. Ne na snagu, nego na taktiku. Kako ćeš lepo da napraviš plan sa svojim timom i onda lepo kreneš u napad. Sa čekuša bilo kako bilo, dao si snajper, dao ovo, dao ono, nebitno. Ti bombona imaš da budeš sa svojim timom. Znači kakav si ti tim, u svom timu, predvodnik da kažem, znači kako ti daješ instrukcije, tako drugi radi. Nema šta nima. Tako da ljudi moji, što se tiče mog airsofta, ja sam morao da platim pušku 240 evra, znači hekeri kog, dobro, oni se kreću tako, od 200-300 evra pa na više. E sad, mitraljez kao mitraljez, mini mi, i 1000 evra kao što sam naglasio u prethodnom videu. 1000 evra, boga mi, najskupi sport. Je samo ovaj airsoft, a street workout je, da kažem, besplatan, nije, ne treba ti pare, ne treba ti ništa, sem rukavica, radiš svoj
svoj deo tela i to je to. Nemaš ti Boga mi, Bog zna šta kako. Komentari jeste da će da idu. Lajkovi jeste da će da idu. Pregledi jeste da će da idu. Ali morate da znate da od mene bolje će da naučite nego od drugih. Drugi će da vam pričaju da vam sole pamet. Ja neću da vam solim pamet. Ja vam objasnim dve, tri reči. Ako ti uđe u glavu, uđe. Ako ti ne uđe, nikom ništa. Nebitno. Opet ćemo mi da ponovimo. Opet ti pitaj. Nema tu problema. Znači, ako ti nešto nije jasno, ako nešto, neki problem imaš, obratiš se meni, ja ću sam da rešim. Znači, da li je to, da kažem, žalba, kritika, gotiva, pozitiva, negativa, bilo šta bilo, u svakom sportu moraš da se obratiš nadležnom. Znači, da kažem nadležnom, tako da to ti je. E sad, ja hoću da pomognem drugima, nije da vas vodim na loš put, nego da vas vodim na dobar put. Ako hoćete vojsku, uzmite je slobodno. Tu vam ništa ne košta. Tu vam ništa ne fali. Prvo što ste prvo u vojsci se gušter. E onda poslije idete dalje drugim nivom. Sve po nivou se ide. Od guštera do podoficira, oficira i tako dalje i tako dalje. Neću mnogo puno da vam govorim o tome, da vam sad punim glavu. Drugi znaju, koji su iskusni i koji znaju šta treba da rade i kako da rade. Tako da ja, moje je samo da spremam ljude za vojsku, drillove, sportove, da budu jako fizički spremni na svaku situaciju, bilo kojem dobu dana, noći ili vremenu. Vreme je nebitno. Ja po snegu u šorci i majicu. Leti, brale, evo. Mogu i sam da vam pokažem. Znači, leti, što se leti tiče, je vojna čizma, pantalone, majica na bretele. E, to je moj moto. Mislim, moj, da kažem, imidž. Ovako je, onako je, drugo mi ništa ne treba. Ja znam da me neki gotive, da me obožavaju, da žele sa mnom da pričaju, da... Znači, uvek čovjeka raspoloži. Nije da ne raspoloži. To dobro sami znate. A morate da shvatite neku, da kažem, pouku. Gledaj kakav si drugi, kakav si ti, tip. I gledaj drugi. Jer drugi, ako slušaš i ako veruješ drugima, a ne veruješ samom sebi ili onom gore, ti padaš. Jednostavno padaš. Gledaj svoju veru. Slušaj svoju dušu. Gledaj da budeš bolji. Nemoj da se puštaš, da se spuštaš na njihovo nivo. Šta oni pričaju? Pusti ti njih. Niko ne priča šta hoće. Ti gledaj sebe. Eto, ja, brate mili, treniram za sebe. Ne treniram ja zbog drugih, nego već zbog sebe. Zbog kondicije, zbog zdravog načina života. Zbog svega. Što više kondicije, to bolje. Što više atrakcije, akcije i rekreacije, još bolje. Nemaš ti sad tu nekih polemika, tamo vamo, da se pemkaš ko mlada. Nema toga ništa. Eto, to je ta neka moja priča što sam vam ispričao. Ako želi da se uključi u Airsoft akciju slobodno, neka mi piše komentare, neka lajkuju, neka šeruju. Bogovi će da idu svako jutro, uglavnom. Tako da ide neka priprema za tribalion, sad za 2 mjeseca imam tribalion, tako da ono,
ući ću u neku dobru kondiciju, jaku, fizički baš ono spreman. Ali opet, šta znam. Sreće će mi trebati, nije da neće. Onaj gore će da odluči kako će biti, šta će biti. I koji ću da budem na takmičenju. Ja sam prošle godine bio 517. od 5.500 takmičara na tribalionu. Znači baš su discipline jake. 11 km trčiš i onda imaš prepreke. Baš ono vojno disciplino. Tako da je za mene to akcija. I šta je kako prešao. Eto, imao malo i podrške, imao i publiku, imao i društvo, i upoznao se i sve. Ali opet hoću da kažem da ja nikad ne odustajem. Ja se guram napred. I sada je neki problem da je, ne znam, kijamet, kiša, stopo, hladno, sneg, nebitno. Ja mogu da treniram pa ću da treniram. Ali zbog sebe, ne zbog drugih, nego zbog sebe. Da bi sebi mogao da priuštim zdrav duh u zdravom telu. Znači, to je ta neka moja priča. I još nešto. Ovo će dobro da znate i ovo svi znaju. Ko smeta i može, ko ne zna, strah ta ide napred. To je moj moto. I od toga se ne odričem. To mi je u srcu i u duši. Neću sad da vam pričam istoriju o ratovima. Tako da, prvi i drugi svjetski rat je bio 1914. do 1918. 1941. do 1945. Prvi i drugi svjetski rat. 1389. boj na Kosovu, toga svi znaju, to je isto istorija. E onda posle Karavola Košare, 98. i 99. to će isto dođu u istoriju. Tu smo isto dobili rat. Neko kaže da smo izgubili, neko kaže da nismo, nebitno. 50-50, 50-50, nebitno. Uglavnom, hoću da kažem da istoriju morate da znate. Drugo vam ništa ne treba. Ljudi moji, gledajte me, pratite me, lajkujte, šerujte, komentarišite, znači imate sve. Ide dalje priča, znači sve ću da vam pričam, sve ću da vam objasnim, šta god vam nije jasno, pitajte kroz komentare, idemo dalje, jesi da ima manje pratioca, nema veze, idemo, gore klipovi, gore, gori video, znači sve gori, gori, hot, hot, everything, everything, really, really, everything hot, no problem, I not have problem, why? Where is it problem? Where you see problem? No problem. But me? No. I not have problem. That's right. Guys, see you later. Tako da vidimo se u narednom videu. Pozdrav. I evo nas opet, ljudi moji, dobro jutro. Poštovanje svim mojim gledalcima, pratiocima, ljudi dobre volje, zdravo, dobro tvori. Kako ste, šta radite, da li ste se probudili? Jedan veliki pozdrav od mene. Tako da, evo nas opet u prelepom ambijentu. Da se zna da sam opet na istom mestu, isto vreme se pojavio. Danas isto da bude neki klip. Snimanje baš kako dolikuje, tako da neće nikakvih problema da bude. Dobro, i tebi ću popodne da vodim, ajde mir. Moj pomagač uvek kreće svoj sve sa mnom, znači nema šta nema. Tako da tu smo. Šta sam htio da naglasim, da danas će bude neko pucanje, neće da bude nekih problema. Biće baš ono što se kaže perfekt. Za sve učesnike airsofta, kao airsofta da kažem, svi koji vole taj sport dobro su ga izabrali. Znači, što se mene tiče, mene fascinira taj sport. Jeste da je skup, ali opet
meni ono da kažem prava liga, nemam ja nikakve problema. Dođi ono, dođi Mara, idemo. Tako da hoću da kažem da smo ga dobro izabrali. Meni baš ono da kažem i odgovara i prijami i sve, ali opet je najbolji. Dalje, šta sam htio da kažem? Za youtubere, znate, u prethodnom videu ima neke koji gotivim. Ljudi snimaju sa svim i svačim. Znači, životinje, prirodu, koga ne pratim, znači, katastrofa sam. Znači, svakog sam zapratio, ko je youtuber. Samo dvojicu mrzim, to je Baka Pras i Miksa Zizu. Nije dvojicu, kad bi video, ja bi im udario dva šamara, znači puku bi ih kao ništa. Znači, likovi koji imaju, brate mili, pratioci, ne znam zašto ih prate, kad su nenormalni. Čekaj, Baka Prase koji voli klinke, ono, 15-16 godina. Malte, mozak prso. Ja bi njegovu vojsku, brate. A ne on da mi se šurička mamin, tatin, sinovi, ovo ono. A ne, ko ne, to nema da padne. Ja klinke ne gledam, ja što imam 29 godina, devojku hvala Bogu imam. Tako da je starija 3 godine od mene. Nemam ništa da kažem loše za nju. Devojka mi je baš ono da kažem dobra duša. I svine porodice. Kad smo već kod devojaka i kod ljubavi i kod svega. Odmah da naglasim da mi je devojka baš prva liga, sa njom ću da snimim jedan dobar klip. Tako da uskoro za 2-3 mjeseca gledam svadbu sa njom. Nemam šta loše da kažem, niti da oduzem, niti da skratim, niti da sad dodam, skratim, oduzmem, presječem. Ne, to kod mene ne ide. Ja idem baš ono po srpski što se kaže. Dalje. Ima ljudi koji hoće da pričaju nebuloze sa strane, što ovo, što ono, ti si ovakav, ti si onakav, ti ovo, ti ono, mante me, moj vas, znači tih priča, to sam prošao i sito i rešeto. Ja koji sam, rate mili, izašao sa najgorim sranjima po gradu i sa ulice, meni to ne treba sa stvarno. Znači, meni treba sad miran život, sreće, ljubav, radost, veselje, to je u meni, a ovako da gledam, juk, nema šanse. I što se tiče sportova, baš treniram. Znači, 3 puta nedeljno treniram street workout i da kažem 2-3 puta nedeljno idem na airsoft pucanje. Znači, perfekt mi je za oružje. Oružje obožavam ko čaj. Jer oružje se dobro razume. Nećete danas u jednom delu klipa, kad se budem spremio kao baš pravi specijalac i sa puškom, vidjet ćete me da nije baš zebanci u brave, ti ko da si rođen za to. Neko bi rekao tako, neko bi rekao ti kao da si pršao u vojnu obuku, brate, sve se razumeš, što mene spremiš za drill. Ili na primjer da kažem, brate, ja bi tebi izabrao, majke mi, da mi budeš sve i svašta, samo da me spremiš za tu vojsku, da odem, da osjetim taj adrenalin, da probam, da budem vojnik. Eto, toliko, znam ja šta ljudi misle i kako misle da govore. Samo što ja kažem opet, ja kad prođem neki drill, ja prođem. Ali to je u airsoftu, da kažem, da je to po 12, od 12 do 15 km, znači pešaka, baš ono što se kaže pešadija. A imaš ti protiv okopta jedinice, onda RV i PVO, vojno vazduhoplovstvo i ratno vazduhoplovstvo. Mislim, ratno vazduhoplovstvo i protiv vazdušna odbrana.
znači RVE i PVO. A već ako ćete da budete artiljerija, to vam je malo te ne, malo teže. Evo, sve zavisi ko izabere šta bi htio da bude. Tako da, to je, ljudi moji, kažem opet, što se tiče airsofta, u airsoftu imaš sve. Znači, nije da nemaš. I prepreka, i hodanje, i pucanje, i kriće, uglavnom sve. Nije šta nemaš, ali imaš Boga mi sve i svašta. Tako da, ko voli oružje, prirodu i adrenalin, ekstremni sport, to moj, uvek je dobrodošao, može da mi se javi, može da mi piše komentare, tako da ja nemam ništa protiv toga. Gledamo se na YouTube-u uživo, teško, ali ovako kad snimim slobodno, vi meni pišite, dajte komentare, bilo šta, koga zanima, tu sam da se družim sa vama, da delimo mišljenje, da pričamo, da se družimo, da se zezamo, toliko, tako da nemam ništa protiv. Gledamo se u sljedećem videu, pozdrav!